samo ja mogu da se izvijem malo. Mislim, malo na vlast, ako bih mogao. Dobar dan i od mene. Evo, ja ću na ovoj preskonferenciji da predstavljam običnog građanina, s obzirom na to da ste čuli da je ovaj dan grada posvećen građanima. Evo, ja ću da predstavim taj, što kažu, mali šraf u sistemu, da ne kažem običnog smrtnika. Ja sam dobio 5 dana da pripremim ovaj program i ja se izvinjam što ću da ga čitam, pošto nisam stigao da ga naučim, što ne znam da li govori o programu ili o mojim kapacitetima, ali evo, dakle, otprilike to izgleda ovako. Ova proslava rođendana, Dana grada, će se u mnogome razlikovati od dosadašnjeg, zato što ove godine proslavljamo Dan građana Subotice, a ne grada kao institucije, kao što je to bilo do sada. U 4 dana, koliko će program trajati, sve će biti posvećeno malom čoveku. Kad kažem malom čoveku, ne mislim na Dačića, nego malom, običnom čoveku, dakle, običnim građanima. I dakle, svi ćemo biti i gosti, a svi ćemo biti ujedno i domaćini. To me podsjeća kada sam bio mali, kada sam pravio dečji rođendan, pa mi niko nije došao na rođendan, pa sam ga sam proslavio, ali dobro, ostala je čitava torta za mene, tako da se ispostavilo da to nije ni loše, a s obzirom to da je nas mnogo, mislim da ćemo uživati u ovoj proslavi Dana grada. Zašto sam se ja prihvatio ovoga da govorim i da budem voditelj na trgu? Zato što, kao što ste čuli od gradonačelnika i od predsjednika Skupštine, vreme je da menjamo sve Subotičana, što donekle ja pokušavam sa svojim ovim drugim poslom, sa stand-up komedijom. Dakle, bilo je vreme da počnemo da se smejemo i da budemo malo vedri i da nas, evo čak i Đorđe Balašević kad je bio rekao je da u Subotici ne sme da odsvira, odnosno da otpeva više od 2 balade, tako da vreme je da se to polako promeni. Dakle, poenta je da se malo opustimo i što bi rekli da se odmorimo sami od sebe. Ajde, dakle, da ova 3-4 dana ne budemo tipični Subotičani, dakle, slobodno možete da aplaudirate, možete da se smejete, čak možete i da poljubite dragu osobu pored sebe. Što se tiče muzičkog programa, na trgu će isključivo biti subotički bendovi. To je, dakle, ono što je novina, osim što je, dakle, vreme štednje, znamo kako je, to je dobra prilika da se subotički bendovi predstave svim Subotičanima, verovatno mnogi od njih znate, neki ne znate i sad ćete imati priliku da ih čujete, na svakih pola sata će se oni smenjivati. Otprilike, moj slogan koji sam osmislio jeste zašto uvoziti strano, koristimo domaće. Možda malo zvuči kao neki slogan za mlekaru, ali u svakom slučaju mislim da je korisno, da. Koncept proslave grada je Subotica, to sam ja. Jedna od zanimljivih stvari prema koju sam ja istakao, čuli ste, gospodin predsjednik Skupštine je istakao čitav program, tako da ga ja ne bih ponavljao, ali jedna od stvari jeste, pošto je 235 godina od kako je Subotica dobila status grada, iako vam se možda nekad ne čini da izgleda kao grad, mi smo napravili 300 fotografija običnih građana, dakle Subotičana, koji će biti na bilbordima, na Facebooku. Bila je ideja da se fotografišu svi Subotičani, ali smo ipak shvatili da nije dovoljno njih uzelo mađarski pasoš i otišli u inostranstvo, tako da nas je još uvek mnogo ovde da bismo se svi fotografisali. Mada sledeće godine, postoji neka, dakle, ideja da se do sledeće godine naprave fotografije svih Subotičana. U stvari, pravit će se spisak. Možda malo čudno zvuči da će se praviti spisak građana, ali možete da platite pa da se slikate. Mislim da se napravi slika, naravno. Ja moram da spomenem sve fotografe koji su radili ovaj divan posao, dakle koji su napravili 300 fotografija. Mislim da je bitno da istaknemo njihova imena. To su Nikola Tumbas, Dejan Vuković, Miloš Perović, Goran Todorov, Laslo Antunović, Darko Ćakić, Andreja Baskin, Slaven Dević, Danijel Bibić, Ištvan Pek, Sabo Atila, Rafi Robert i Bojana Jurić. Muzički program. Dakle, muzika će biti glasna, odmah da znate. Dakle, to je tako. Na trgu mora da bude glasno. Ovi što sviraju, lupaju te bubnjeve, te gitare, to je glasno, drugačije ne može. Nadam se da posle ovog dana grada opet nećemo menjati gradsku odluku da se skrati radno vreme kafića zbog grupice nervoznih bakica u gradu. Program na trgu počinje u 17 časova, dakle u petak, i do 19 časova će trajati program prilagođen deci. Od 19 časova pa do ponoći biće, kao što sam rekao, koncert subotičkih bendova.
koji će se smjenjivati na svaki pola sata, a u ponoć počinje Orange Party u ulici Matije Korvina ili ti Bosovoj ulici. Kada reč o nedelji, tokom čitavog dana biće različiti programi na različitim lokacijama, takođe uglavnom namenjen deci. U 20 časova u Velikoj Većici počinje koncert Simfonijskog orkestra, ako može malo tiše, ako nisam zanimljiv. Dakle, Simfonijski orkestar Odeon iz Minhena, a prenos koncerta biće na Velikom platu na trgu, a od 21 čas takođe muzički program subotičkih bendova i takođe u ulici Matije Korvina Orange Party. Osim muzičkog programa ove godine biće nekoliko zanimljivih dešavanja. Ja sam istakao samo neke od bezbroj. Dakle, maraton dečjih crtanih filmova u Art bioskopu od subote do ponedeljka, besplatne projekcije najnovijih filma Planeta Majmuna, izložba maketa vozova u Novoj opštini, dečije predstave, plesni podijum na Sunčanom satu, odnosno na trgu, dakle moće svi subotičani da nauče neke nove korake, Pekarska ulica, tu će biti pekarski specijaliteti, virtuelne razglednice, to je nešto što je novo, dakle fotografisanje pored virtuelnog tornja gradske kuće, to je jedna aplikacija na mobilnom telefonu, vidjet ćete, to je nešto novo, bar kod nas. Najfaca, na primjer, pokažete koja je glavna faca u gradu, dakle imat ćemo ram sa natpisom najfaca, možete da se slikate, izložbe i tako dalje i tako dalje. U ponedeljak nas na trgu očekuje Mirna Radulović u pratnji Perpetuum Mobile benda i ono što je bitno za 1. septembar, dakle besplatan ulaz na zatvoreni gradski bazen, a što nije čudno ako je zatvoren bazen, naravno da je besplatno, mislim zatvoren naravno. Sad ovo ne znam da li je neko zezanje ili ste pogrešili, ali besplatan parking u svim zonama. Od 14 časova, da, tu je trebala moja rečenica da bude sledeća. Dakle, dobro, zezamo se, besplatan parking i besplatan prevoz prigradskim autobusima 1. septembra u vreme večernjih koncerata. Dakle, to je ukratko ono, sad vam je jasno zašto nisam sve mogao da zapamtim, dakle, samo najinteresantnije sam istakao, a naravno bit će još mnogo toga i kao što su gospoda iz lokalne samouprave već rekla, vreme je da se menja sve Subotičana. Slobodno aplaudirajte, slobodno se smejte za dan grada, a naravno i posle toga. Hvala lepo.